That's all y'all wanted to prosovo. Ja prosovožnju. I ljudi, ja ne znam šta ja radim, ja ne znam dakle meni je ova inspiracija. Jesto. Krećemo, dobrodošli još jedan novi video. Ne, ovako. Danas sam krenula. Ne znam gdje ću završiti. I nadam se da će mi pomoći moj drug. Da ja svoj posao koji sam krenula završim kako treba. Čekanje kao moj opis života. Ne znam šta stvarno da kažem. Hola. Zdravo, Vladi. Čekaj. Strašno koliko... Veži se, Vladi. Sigurnost na prvom mjestu. Sigurnost na prvom mjestu, da. Joj. Zamolim. Jesi uzbuđen, Vladimire? Sve zavisi od toga šta radimo. Se bojiš? Pa s tobom uvek. Ju, nemoj ljudi. Možemo prvo da jedemo, čisto zbog tvoje vožnje da mi bude lakše na... ju. Možemo, ju, meni rade sva četiri žmica. O tome vam pričam. Ne prekini. Kako si ti moj Vlado? Radno i paradno. Radno. Okej. Ne znam stvarno šta sam pitala. Ne znam ja šta sam pitala. Kako se osjećaš po ovoj temperaturi? Aha, kao da ću da se istopim. Zato sam obo... Šta? Papučice. Rodi je lud majke, moja mila, ja vam kažem. Volim kad neko vozi, pošto još ne vozim, ali bit će to brzo. Kad neko vozi i onda ja kao posmatram i onda svi, sve, bukvalno svi im smetaju, samo su oni uvijek pravo vozači. Vladimir, da li si vidio da ide, ide mojom trakom čovjek biciklista? Čovjek vozi svoju bicikletu po putu, zamisli kako je ima njemu, bicikletu, ti si, stazu. Ti si u kolima, on je u biciklu. Šta kao to je nešto? Ja nemam ni bicikli. Ti ni ne znaš da vozim bicikli. Znam, to jedino znam. I role. To pošto smo trebali da idemo na skroz drugu lokaciju danas, da. Nećemo da komentarišemo. Nećemo da otkrivamo. Nećemo da otkrivamo tajnost zadatka. Zaboravio sam naočare. E, imaš tu stevine. Evo su neke brze. Brzinske, Ray-Bane. What's up, bitches? Iju, bukvalno, prebrzo. Bukvalno ti jako dobro stoje. Što je najgore, da. Da, što je najgore, da. Vlado, kad smo se ti ja upoznali? Jel bio Balkan to Fest? Ja mislim da. Prošle godine? Da. Znači dve godine se nam. Što bi to jedna godina? Pa da, ove, jel da. Vlada i matematika! Bukvalno se znamo jednu godinu, imamo osjećaj da se znamo. Barem jedno četiri, mislim, pet godina. Mislim, znamo se kao, mislim, ne znamo, ali kao znali smo da postoje jedan drugi, pošto si mi pisala u DM. A, pre nego što smo se upoznali, moram... Mene uopšte nije sramota zbog toga. A što bi te bilo sramota? Pa ti to tako naglasiš, kao ne. Pošto si mi pisala jadnice u DM. Ne, nego ću da kažem kao znali smo, komunicirali smo i pre. A ne kao da ono smo se upoznali, ne znam ko si. Da. Nego smo bili u fazonu kao, već se otprilike i poznajemo. Pritom se Marija družila i sa tobom i sa mnom. Tako da ono bilo je... Cool. I čak nismo imali onaj trenutak upoznavanja, ja sam Vlada, nego smo odmah krenuli. Još kad bi ispunjavao moja želja vezane za putovanja. E pa sad. Jaša! Jesi ponela spisak svoj? Nisam. Šta da nosim spisak u kola? Nego. Šta kola? Nego. Work and travel. Poslala sam ti work and travel na WhatsApp, pa ti gledaj pa jo. Traži. Baš, evo je. Gdje sad? Bravo! Okej, okay, pitam lepo. Znaš ti gdje živiš ti uopšte? Ja kad vozim ne mogu da razmišljam gdje treba ići. To mi je tvoja omiljena izjava. Kad vozim ja ne razmišljam. To bukvalno da se zapljene. Ja samo razmišljam da svi ostanemo živi i to je to. I da stignemo na lokaciju. A ovaj suvozač koji trenutno ne radi ništa nego vadi krompir otprilike u mojim kolima, treba da mi govori put gdje ja treba da idem. Okej, okay, a ti je saputnik neko ko nije iz Novog Sada, šta bi onda? Jel bi i tad ga terala da ti govori? Google Maps! A, eto, evo, samo... Evo, crveno, eto, i crveno. Svako crveno je naš. Vladimira, ićeš peški kolima ili oni biciklom, oni mi negdje stavi na korman, napred. Da, nemoj mi glumiti tatinog sinčića tu. Kako se samo usuđuješ? Usiđuje. Juju. Ti ne voliš ništa što vezalo za sunce. Da, u stvari volim, ali
Znaš zašto sam ogorčen? Zato što ne mogu da pocelanim. Zato što ne jedeš ni paradajz, ni šargarepu. Od šargarepe stvarno ne jedem ništa, nikakav. On jede kečap. Nikakvu zamenu. On jede kečap, ali jede kečap. Jede mi paradajz sok. Paradajz sok. Volim da pijem, šalim se ne vrlo. To niko ne voli. Mi smo inače ljudi koji ne pijemo stopere, ali... Kad nas neko zamoli, on neće da je to... Ej, draga, to su tvoje stvari da si... Pokupili smo te, zahvalna. Pokupili smo stopere. Budi zahvalni što mi menite 5 puta lakaće što vam uzmate. Joj, kako volim što WhatsApp po sto. Sada? Da. 5. 5? A mi smo u 3 trebali da krenemo, draga. Da smo trebali negdje da krenemo, ja bih krenala, pošto nigde ne idemo. Trebali smo i dalje. 3 smo i dalje trebali. To nam fruško gori. A sada si imaš ti klimu. Brate, ako bi krenuli i zna gdje da krene, možda bi klima i radila. Sad ću srediti. Mogu vas. Vidi, i sve 4 mi opet rade. Sva 4. Šmigalca, ne sve 4. Moja mama kad si mi rekla, kao idem... Evo ga crveno, još jedna! Ali ne, što ja kad sam rekla idemo na bazen, on kaže pa ko vazi, ja rekao pa Anastasija, ko bre? Na kakav bazen? A na horizontu, ono kad sam trebala. Mi smo trebali idemo na bazene, zbog tebe meni je u jednu puta plado. Što mene? Ba i svi sam na horizontu. Svarno? Da. O brate! Ja sam lepo rekla, volim kad sam onako kao... Pa ja sam lepo rekla, ti nisi stala vidiš. Ti si imala sastanak! Ti si imala sastanak do 5, a bazeni radi do 8, a treba nam bar sat i po do tamo da dođemo. Da. Da. Ćao, svi su krivi, samo nije ona kriva. Sada sam ja kriva. Jok ja sam. Ja ne mogu. Po nas može, ako mi preživimo ovde. Ne, prekini. Giros pa palačinko. Dobro, ne trebamo drugu traku, Vladimire. Okej, idi na Iriški šta god. Da se provozam pa me voziš na giros. Ja sam u doručku, ali čas. Bo, vi ste gladni, vi ste gladni kada je god da krenemo, vi ste gladni. Hoćete vi jednom kući jest? Pa mi još spremni budemo za kretnje, tako da idemo da jedemo. Jer kao kada znam da idem, negde znam da ću da jedem. Da ću kući jesti, pobogu. Pobogu, zašto bi smo jedli kad Taša vozi? Jela sam kod kuće, pojela sam svi iz frižidera, zato moram da idemo sada negde da jedem. O, bravo, šta je ovo? Da, ali ona je zeznula klimu. Nisam, nego duva toplo. Nisam, nego duva toplo. Ali ta klima ne radi u deci. Brec! A evo duva toplo. Ajde, Marija, znači ovaj... Meni je Vladimir isključio moj kameru uzred moje vožnje. Bilo je vrlo zanimljivo što smo pokrivi. Ljudi, mi nismo za malo crni, daj tačnije. Ljudi, moja mama. Da objasnim zašto za malo nismo crkli. Zato što Vladimir se... Crkli. Zato što se Vladimir dere i toliko... Ne možeš ti se zadereš, brate. Zato što Vladimir dere, ali ne dere kao sad kao što se ja derem, nego njač onako. Njaaa! I ja dobro nisam umjela od njihovog... Što se deru tako? Pa da se čuje ovu vlogu, kako se derete. Zato što niste snimili kako se derete. Eto, vidiš da je ovo vlog. Ono to meni pretvorilo u vlog, vrata, ovo nije trebao da bude vlog. Pa dobro, ovo je snimak. Tako je. I ja zamalim... Snimak. Vladimir je najgora osoba za ići negde. Pa i dalje se ja gledam. Da, ali želim ja da idem. Nešto za piće, pogledajte. Pa kad budemo poručivali. E sad ću da vam pokažem Vladimira. Molim ti izjavi. Gde si me dobra, to? Marija, hoćeš vakicu? Neću! Neću! Hoću tu klimu crci ću. Prekini da budeš diva! Čekaj! Nemamo goriva za klimu. Nemamo goriva, otvorio nazad prozor. Nikada, ali nikada se ne vozite sa Anastasijom, molim vas. Pogotovo ako kupite kartu za exit. Pe upravo, Marija. Juju, a ti sad ćete ovdje pa peške odavde. Ja krenem da vozim. Joj, tek onda bežite s puta. Ne, ide baba ljuta. Dobar vozač. Uf. Kad malo pre mi je rekla da neće znati kako da zaobiđe čoveka. Marija. Samo zaobiđeš pa ko živa dode. Ju, ne daj ti Bože. Ne daj ti Bože da ti voziš. Ti bi pokvarila i trotiko. Vaše u ovaj... Evo ovako izgleda kada Anastasija vozi. Vladimir vrišti prednica. A isto vreme snimamo video. Ja navigiram malo. Navigiram. Nemaš goreva ni za muziku. Ne mogu... Ovo se mi neče. Talking in my sleep at night, making myself crazy. Moja spika, ovom gdje. Inače, Marijine stvari su tu. Od prošlog meseca. Aj, Sara!
izađi. Pick up the phone, you know it's on the corner cause I'm drunk and alone. Don't let him in, you'll have to kick him out again. Naučila sam reći. Vozi! Ona sad se neš pata zvota! Pa nemam nikog, neću ići uzeti. Mama! Samo ti izleti ovako jedan Ferrari. Jedan Ferrari na Ferrari. Evo ga Ferrari! Naravno ti. Jo, oću kući. U stvari prvo Giros ipak. Da. Šta je sada? Ja krvila ka prozoru, ti mene povukala nazad. Ja si ispršćeš kroz prozor. Pa ne, ispršću nazad. Sad? Pa došla si onuda. Odakle sam došla? Onuda. Odakle sam došla? Onuda! Je li ovo za Novi Sad? Sad. Kako si snimila? Ne znam. Nastasija, odem li u surdulicu neku? Rekao sam ti, unutrašnji glas. Meno me baš. Ja sam pišala se mi su uši. Kako to ne jesu? Kaže! Sebi u uši. A to je bila poeta. Ovako ću početi video. Ma ja sam sam sebi car, ja si osim me zvorio. Naslov videa. Moja muzička karijera. Naslov videa. Marija Žeželj pleva bez autotune. Istina, Marija Žeželj glas. Ti zapravo autotunuješ glas i sad dok pričamo. Da. Mi moramo svaki video da autotunujemo da bi Marija glas bio ono što vi čujete. Ovo nije moj glas. Ovo što čujete jeste autotune. Sve ovo. Marija je photoshopirala se. Znači, tek sad kad sam krenula da editujem video, sam shvatila da nemam završetak videa. Jedna mi je nestalo baterije, tako da završavam ga sada. Nadam se da vam se svidio ovaj video, ako jeste obavezno ga lajkujte. Koliko želite još takvih videa, ostavite mi u komentaru, ovo je nešto sasvim novo što sam uradila. Tako da, vidimo se u sljedećem videu, ljubim vas, ćao!